baš ti sve to treba da biste ju kupala? Da, treba mi. Treba mi zato što živimo u društvu koje toleriše jedino da muškarci izgledaju nakaradno i da propadaju. Mi žene, mi ne smemo da imamo niti boru, niti sedi pramene, da je Bože neki kilogram viška. Mi moramo da budemo, znaš, savršene stalno, jer uvijek možda neđe neka klinka s nekim sifonima i da nam ukrade muškarci ispred nosa. Joj, izvini, molim te, i zato praviš taj pac tu i tu penu i kada to i onda ćeš tu da ležiš lepo i da se raznakšavaš zbog toga, jel? Dobro, možda nisam morala baš sve to da stavim, ali poenta je ista i to razumeš. Znaš šta ja mislim? Ja mislim da ste vi to sve sebi nametnula. Odmijem ti kažem. Vi kad biste prestali da se brijete, da se besomučno sunčate po solarijima i da se napumpavate i da se pešete, zatežete, rastežete, ne znam šta, sve bi bile jednake i ne biste imali taj problem, ne biste morali to raditi. Da. Jesi verovatno u pravu. Onda ne bi bilo zabavno.